Yeah, motherfucker, evo ga Sean Jet, brate, yeah! Znači, znam da sam smorio s ovim nedeljima, ove nedelje sa klipovima, ali imam inspiration više nego ikada. Znači, čemu se radi? Navatao sam neke hejtere, motherfucking. Znači, navatao sam ih, doveo sam ih direktno ovde i sad će oni da snimaju klip sa mnom. Sad ćete vidite, samo da vam objasnim. I sinoć što sam izbacio klip, mnogo jaka stvar, live intonation, tako nešto. Još jedan da ponovim, nije nikakvo sranje, nije nikakav lažnjak, nije screensaver, neće ništa da mi iskuči na glavu, znači slobodno pustite, to je NASA, brate, ko je glup je ko zna šta je NASA, shvatit će, brate, i to bi bilo to. Pređemo na hejtere, pređemo na prvog, ima ih troje, pređemo na prvog hejtera. Kreni. Evo ovako, ja bih želeo da se zahvalim Šonetu prvo što je omogućio da ja dođem ovde i posle toliko dugog hejtovanja neki ljudi su čak obratili pažnju na moj život i mi tako, ja svaki dan vas molim da hejtujem zato što moraju ljudi da obrate pažnju na moj život jer ja nemam svoj život, ja samo sedim ispred kompjutera, jedem i glumim internet huligana, ono kao glup si, tačka znak pitanja, onda retardiran si, nemaš život, izađi malo napolje, to ja radim, to, kako da vam kažem, i evo sad ću morati da prokomentarišem što je tu klip, mnogo jaka stvar, nema stvarno život, dečko, bavi se tako nekim glupostima i to je stvarno, ja ne razumijem to. Čekajte malo. Gde ćeš, pička materina? I šta sam još hteo da vam kažem, da se zahvalim Šonetu, pošto opet on je obratio malo pažnju na nas hejtere i pogledao je, shvatio je da treba malo da i mi izađemo na ovaj svetlo dana, da vidimo i da vi nas vidite, pošto, eto, i ljudi, hvala vam što gledate, možete me adovati na Facebooku, Facebooku, upisan sam kao Milojko Matrić. I devojke kojima se svidim, možete me isto tamo naći, inače ja se bavim sportom, da treniram brze prste na Fejsu, isto na YouTubeu, po svaki dan izlazim iz kuće, ali mene ljudi zovu internet huligan i imam jako strašno ime na Fejsu i na YouTubeu, upisan sam kao hejter, opasni dečko i šta drugo da vam kažem, hvala vam i doviđenja. Jao majko, što mene sve neće naći. Ajmo hejter broj 2, ulazi na scenu. Se snima? Ja se izvinjam, evo direktno smo u programu, ja se zovem Lepa Rajka i ja sam najveći hejter Šoneta. Jeste da ja njega mrzim i na svaki klip mu ja dam jedan dislike, izvinite što su moje ruke malo nazad, ne mogu da ishupim, takav je model ovog gdje kosa ulazi mi u usta. I šta sam htjela da vam kažem, jeste, ja hejtujem Šoneta jer stvarno dečko nema život, eto, mogo bi malo da izađe da prošete, i ako već ima tu devojku Anu, mogo bi stvarno malo da izađe da prošeta sa njom, a ne samo da sedi kući da gledaju TV, da gledaju filmove, da se kecaju, prcu ih kurac. I ja sam rekla tu Šonetovu rečenicu. Nebitno, ja sam htjela samo da vam kažem, ja sam Lepa Rajka, kao što se vidite, ja sam lepa i iz dana u dan ja gledam svaki Šonetov klip i na svaki njegov klip mu dam dislike, jebem ti kosu, šta da vam, pošto
pošto njegovi klipovi stvarno ja ne razumem to, nemaju nikakav smisao. Naprimjer kao ono, Alien vs Predator. Ne, to nije njegov klip. Mislio sam na Terminatora 3. Ne, nije on to nije snimio, ne. On je beše snimio onaj film, Lepotica i zver. Mislim, u čemu se tu radi kad onaj divljak postane čudovište? Nisi ti snimio? Pa šta si ti snimio? A da, stvarno, ja ni ne stignem da pročitam Šonetov, kako se zove klip. Bitno je da ja vidim kad on izbaci klip, ja odmah otvorim i stisnem dislike. Kao, na primjer, evo, našla sam jedan od njegovih klipova. Na primjer, ne razumem onaj klip detaljnije o vlogerima ili fake profili i tako, Šone 4 poljoprivreda, kako reći djevojci da je volite. Pa mislim stvarno, Bože, kako reći nama da me volite? Pa samo recite volim vas, to nije potrebno neka emocija, neka suzdržljivost. Vidite, ja imam mog medu i ja njega stvarno volim. Ja spavam sa njim noću kada nema ko da spava pored mene. Nisam navikla sama da spavam, šta da vam kažem. I još nešto samo da vam otkrijem, jeste da ja Šoneta mrzim i da mu na svaki klip dam dislike i da mu napišem svakakav komentar, svašta ružno umem da mu kažem, ali evo ovdje ga čuvam, evo vidite sami, da piše Šone 4 u srcu, zauvek tu. On je bio sa mnom i ostavio me zbog one Ane, jer to neću da trpim više i svaki njegov klip znam na pamet, ali hejtujem ga, eto, ne može svako biti gastoz, ne može. I hvala vam, doviđenja, neću više da raspravljam ovdje s vama. Čuo živote, šta, vidite ovo? Ajmo, kile, brate, kile! Ajde, brate, ajde ti ješ. Znači mleko, litre i litre Šta? Pa znači, brate, nemoj da me zajebavaš da nije to taj kadar. A u Šonetu, brate, a ko je Šone? Šone 4, Pa evo, što ja vam kažem o Šonetu 4, znači, frajeri kao tu nešto na YouTube-u, pa dođi čoveč, izađi na ulicu da vidimo 1 na 1, pa mislim, dokle ćeš više da se kurčiš čoveče, jeli, ajde sad ti meni reci, tu si kao neki YouTuber, motherfucker, šta si ti? Pa mislim, ja sam od uvijek znao da je 2 i 2 6, ali dokle ćeš ti naučiti da sabiraš? Ja sam bre, iz Beograda, znaš ti gde je to? Toga ima na mapi, odakle si ti, to ne postoji na mapi. Znači, nemoj da me nerviraš. Znači, ja kada ti napišem neki komentar, to svi moraju da lajkuju. To svi mora odmah da bude tako je bravo. Bravo kile care, bravo motherfuckeru. A nemoj ti sad meni tu da odgovaraš kao, maturi skini mi se s kurca. Znači, dečko, dođi da se nađemo negdje. Znači, čekat ću te dole kod kolima. Znači, nemoj da mi glumiš internet huligana, brate. Znači, ako ti napišem komentar, jadan si, smešan si, glupi su ti klipovi, znači, nemoj da mi odgovaraš na klip. Jer dokle, znači, jeste, ja sam tvoj hejter, ali, brate, jeste da imaš respekt od mene i sve to, ali glup si, care, glup si, kad budeš znao da su 2 i 2, 4, da je mleko i jogurt daju kiselu pavlaku i da kontejner i žaba i baba daju vetrobran, kišobran, onda ćemo moći da pričamo normalno. Dotle, brate, nemoj da me nerviraš. Koliko puta ću ti ponovim. Znači, mleko, sklekovi, jaja, tu sve ruki šunke, brate. Kapiraš o čemu ti govorim? Kakav Bruce Lee, kakav Chuck Norris. Ma kila ubica, brate. Znači, K-I-L-L-A, ubica, motherfucker. Gdje? Iako ja tebe hejtujem, brate, ja imam neki respekt prema tebi, brate. Znači, brate, došao sam da te ocenim kao brat brata, brate. Znači, da me kapiraš, na tvom kanalu visim 24 sata, čekam samo da izađe neki klip, znači, jedino što radim jeste treniram u teretani i gledam tvoj klip i odmah, nije bitno kako je poenta klipa. Bitno je da ja tebi dam dislike i da si ti sad, bitno je da si ti mene doveo ovdje, da si ja malo
Jeste da proslavim. Ništa, brate, znači, litre, i zapamtite, litre i litre mleka dnevno. Teretana, sklekovi, 500 trbušnjaka, Šone, mora da radiš. 500 trbušnjaka dnevno. I to bi bilo to što bi imao da vam kažem. Znači, Šone, veliki pozdrav za tebe i šta ima drugo da kažem. To je to, ajde sada pozdrav i vidimo se.